Novosađani će i ove godine imati priliku da dobiju subvenciju za unapređenje energetske efikasnosti u svojim stanovima i kućama, što se odnosi na zamenu stolarije i druge mere. Mi smo već najavljivili da je Novi Sad konkurisao kod Ministarstva za energetiku i rudarstvo i da smo dobili sredstva u iznosu od traženih 20 miliona dinara, tako da će Novosađani praktično za zamenu stolarije imati 40 miliona dinara u narednom periodu. Ono što je bitno, Novi Sad je potpisao ugovor sa ministarstvom u Aranđelovcu prošle nedelje, tako da sada ono što nam prestoji jesu zapravo svi oni proceduralni koraci da bismo došli do našeg konkursa. Na ovakvim konkursima građani treba da znaju da postoje dva koraka, a to su pravljenje kraće liste za odabir privrednih subjekata koji će menjati stolariju, a drugi korak je za građane koji će menjati stolariju zajedno sa ovim privatnim preduzećima i sa njihovim predračunima se prijavljivati na konkurs. Grad Novi Sad se opredelio da 50% sredstava u vrednosti projekta plaća građanima, tako da očekujemo u narednih mesec dana da završimo svu potrebnu proceduru, da dobijemo upravo ovu short listu ili kratku listu odabranih privrednih subjekata i onda građani očekuju svoje subvencije, odnosno očekuju konkurs za svoje subvencije. Mi ćemo se truditi da to bude što je moguće pre, kako bi u ovom narednom periodu koje je sve lepše i lepše, odnosno u lepšem vremenu i zamenili svoju stolariju. Inače, osim zamene stolarije, grad Novi Sad je dobio ove godine i novac za ugradnju solarnih panela kao izdvojenu zasebnu meru unapređenja energetske efikasnosti za građane.